I oni su bili kod mene celo vreme. U međuvremenu za te dve godine, jako mlad dečko, muškarac, kažete kako hoćete, zaljubio sam se u nju i ona izgleda u mene ili je htjela da mi vrati tu dobrotu što ja činim za nju i za majku i za sestru i za dijete. E, od jednog poljubca, drugi poljubac, treći poljubac i u stvari zavolili smo se za te dve godine jako dobro. Ja sam je strašno zavolio. Lijepa je žena bila, riđa kosa. Crvenu kosu je imala, znate, frčkavu, frčkavu jako, kako židovke inače imaju frčkavu kosu, ali ona nije bila crna, nego riđa kosa. Baš jako crvenu kosu imala. Mogu da vam kažem jedno, jer ona je bila prva žena u mom životu. I ja sam je stvarno volio. I zavolio sam je od prvog poljupca. To, nema šta drugo da kažem. Strašno sam je volio i gotovo. Kad se završio rat, onda smo mi pošli za Sarajevo, ali tu se sad već rodila velika ljubav između njih dvoje, velika romansa. I on nikako nije mogao da se pomiri sa tim da mi odemo, a da on ostane. I on pođe sa nama. I ganula hrev psuvajem i ganule Sarajevo. Ani rilo, loj karti Sarajevo, a za nije matilerna, no, a ša, a ti hio ti je fatroca, a ti odate fubajčela, e, nire, Allah nuve foja pa ugara, sama ju dari muslimi mi šoher, i evšar, i evšar li zroko tam, a za njih i pastija vodah, varha zruva beja našim, i ve jevdi, ve li pastija. Cariš na vodu, ve cariš na zor. Ve na tajima, ja be nenu, ve be nešeš na tajima, ele, ve ze mim ava, ja i tava se na suha kodem, ve na ze ješla ta jelda. Ve, a ja, ve tu parša, na mit hatem. I bio je izvesno vreme sa nama u Sarajevu, u našoj kući. Jednoga dana njegova mama pošalje pismo da mu je otac na umoru. Jednostavno htela je da se on vrati kući. I on je otišao. Rekao sam meni, ajde sa mnom. Ona isto kaže meni, a šta ću šta ja da radim sa mamom, nema ko da se brine za moju mamu i za sestru. Ja ti znaš, ja tebe volim, ali ne mogu ni ja ostaviti svoju mamu, a moja mama neće više da ide tamo nigde, ona hoće u Sarajevo. I tako sam se rastao sa njom. U međuvremenu, moja mama, njoj nađe drug, nekog koga ona naravno nije ni simpatisala, ne volela, ali pod uticajem maminim, jer smo mi vrlo patriarhalno bile vaspitane, ona je eto to uradila, čak se verila za njega. Da bi, kad se on vratio, njemu rekla da se verila i da više nema ništa. Naravno, teška srca, on se vratio.